Balerina! Slušaj ovo, balerinu. Opet za vikend idem ti u budžu, zvali su me. Zvali su me stvarno, ovaj, da iskočim opet. Aj, Vane, ne sprodaj se života ti. Molim? Ne sprodaj se, ja tam. Svaki vikend, ja presrasim s tebe više. Ja presam. Presrasim, prečerami s tebe. Zašto? Tako, stvarno, svaki vikend se izlazi i to ovaj... Što kad sam dobar, sad ću ja tebe... Aj, sad će tebe napravi jedan čaj za smirenje, pa ćeš ti... Ne mogu pravi, nisam... Ajde, čuš, ne moj. Ovo vreme je ovdje. Ja ću biti kao prepelic. Dosta ti ovo. Samo zelenog čaja za smirenje, mačka. Bićeš ti mene dobra. Jedna topi ja. Sad ćeš da viš ti. Kako može i ugradi sve. Evo i drve. Evo čaj. Aj, Ivane, smoli se, život ti završi priču sa mnom. Aj, popij ovo pa da popričam. Završi priču sa mnom. Drži ovo. Završi priču sa mnom. Popij zeleni čaj za smirenje. Pa da popričamo. Mogu li ugrad za vikend? Ovaj čaj može. A? I tri dana da se ne počeš. Šta ne kažeš ovom samo zelenog čaja za smirenje, Rojko. Tri dana ne moraš dolaziti. Ljubi, brat, čao.